evo ja ću vam reći, znači kakav men čovek treba. To, men treba znači jedan čovek normalan, fini, da kažem, da zna neke stvari, da je obrazovan, da ume, da, evo recimo, prase na pijaci da kupi žensko. Pa to teško, znači da ume, ili lubencu kad kupuje, pa čim je čvokne, odmah da zna, ta je prava, ta je fina, pa da mi donese, brate, ja sam treći sprat bez lifta, ne mogu da vučem više, umorila sam se i tako, pa onda da gledamo televiziju zajedno. Bože, pa to teško, pa, ali ne da mi otima daljinski, da mi da malo ponekad, da ja, pa ću njemu dati, to ni, pa onda da, da me zasmejava. Joj, vicovi, javo, što pa, pa mujo has, pa to te, pa da ja ne tražim mnogo, znači, ja sam pre plavuša, mislim, men prst pokažeš, ja se pocepam, znači, hoću čoveka da, pa da mi izvede ponekad, to je, ali ono, na ćevape, recimo, subotom, ne mora to, eto, sam subotom, ako bi mogu, i onda kad jedemo, da mi zapali cigaru i onda da pijemo pivo. Pivo da mi sipa. Ja bi volila s penom ako hoće. Eto tako, glasajte za mene. Eto, idi, što si ovo uradio? Idi, da, što si ni meni uradio? Što je ovo trebalo? Lepo smo mogli da gledamo.